Završava se večernji trening šamotera pred vrlo važnu utakmicu sa Obilićem kojih očekuje u petak ovde u sportsko-rekreativnom centru Šumadija. Razgovaramo sa Ivanom Lomićem da se osvrnemo na prva dva kola u prolećnom delu prvenstva, dve pobede, čini se do njih ste došli vrlo teško. Pa, tako je, pravo ste, veoma teško je bilo, s obzirom da je ekipa Spartaka jedan kvalitetan sastav, mlad, došao je kod nas, to se videlo je po utakmici, po bodove, ali jednostavno mi smo zacrtali da uzmemo ta dva boda i nismo se predavali u zadnjih trenutka. E sad ekipa Zubinog potoka, odnosno Moke Gore Zubinog potoka je ekipa koja je negdje u našem rangu po borbenosti. Naravno, mislim da su malo slabije kvalitete od nas, ali u prvom delu su nam uzeli bod u Aranđelcu, tako da smo što se tog duela tiče imali veliku želju da se revanširamo. Zaista je bila jedna muška utakmica, borbena do zadnjeg trenutka. Ja mislim da je rezultat bio egal, nekih par minuta pre kraj, ali eto, uspeli smo da pobedimo i dosvojimo dva veoma važna boda. Ovo prvenstvo pokazuje da svako može da pobedi svakog. Evo, vi ste zabeležili dve pobede na sreću, to vam je veliki vetar u leđa za opstanak u ligi, a Železničar zabeležio dva poraza. Pa, eto, zanimljiv je, ekipa Železničara krenula je loše ovaj deo takmičenja, ne znam stvarno šta je razlog. Nisam pratio u kom sastavu igrao, da li imaju neke povređene igrače ili već šta. Što se nas tiče, eto, mi smo krenuli dobro i naravno ne zaustavljamo se na tome. Ovo što smo do sada uradili, treba da nastavimo protiv ekipe Obilića. Sljedeće nedelje imamo gostovanje Crvenoj zvezdi u Beogradu i dolazi nam ekipa Jugovića. Tako da, eto, nadamo se da ćemo u petak da nastavimo pobedonosni niz, da bi što ranije obezbedili taj opstanak u ligi, a naravno i da, što da ne, da imamo što više bodova. Obilić izuzetno jak, pojačan Ćorovićem, ozbiljna ekipa, trenutno na trećoj poziciji. Pa tako je, to je jedna iskusna ekipa. Otprilike paralelno sa nama, slično karaktera ekipa. Uzeli su dva boda protiv ekipe Spartaka, pobedili su jedan razlike u prošlom kolu. Dolaze ovde rasterećeno i ja mislim da će to biti jedno nadmetanje pravo, mislim da će biti, nadam se, lepog rukometa za publiku. Rezultati pokazuju da ni jedna utakmica nije laka, ni jedan bod ne može lako da se osvoji, a u pomoć šamoterima od prolećnog dela prvenstva Ivan Đorđević. Ivane, kako ti komentarišeš do sadašnji tog prvenstva, ovog prolećnog? Mogu da kažem da smo za sada prezadovoljni. Znači, bodovni saldo govori sam za sebe. Nadali smo se, potajno smo se nadali da možemo uzeti 6 bodova, u tom računom i sledeću utakmicu petak protiv Obilića. 6 bodova koji nam garantuju miran nastavak prvenstva, može se reći i opstanak. Pravo ste, vratili smo se da pomognemo malo Ratko Nikolić, ja i opet imali i Čolović, i on je tu isto povratnik iz Topole. Momci rade zaista fenomenalno. Znači, nisam očekivao, znam, poznajem trenera Jedoksića dugi niz godina, pomagao je tu i Rajković, zaboravio sam ime. Radilo se dobro, kondicija dobro i to se pokazalo, pretočilo rezultate. Znači, pravi rad, dobar rad, istrajnost ovih momaka, ogromna želja za pobedu. Ja kažem, odavno nisam, eto, rukometu sam već 25 godina. Kakva je želja, kakav je stav bio dole u Zubinom potoku, čak i ovde protiv Subotice, zaista za svaku pohvalu. Borbenost je očigledna, borba za svaku loptu, a veliki deo tu odrađuju i golmani. Pa upravo tako, bez golmana nema ničega. Znači, oni su zadnja linija te odbrane, mi trenutno igramo odličnu odbranu, tako da je i nama, bratu Vladimiru i meni, mnogo lakše da tu odbranu pretvorimo u dobre odbrane, kontranapad, i mnogo lakše stižemo do rezultata. To se dole pokazalo isto, naročito ovde protiv Subotice, gde on bio briljantan, na kraju odbranio te bitan penal i nekoliko drugih lopti. Dole isto bio odličan u Mokroj Gori, čak i u Kupu, gde sam ja malo više branio. Oduševili su mi ti mlađi dečaci, klinci, znači oduševili mi se dole da je taj domaćin želeo tu Kup utakmicu svim silama, gde su se trudili sa svih strana, zatvorili, gde klinci su odigrali takvu odbranu, pokazali takvu želju, i mislim da Šamot kao klub, kao jedini klub koji ima igrači iz svog grada, to niko u Srbiji, mislim, i okolini nigde to nema, ima lepu perspektivu i to je, mislim, najbitnije cele te priče. Na nama starijima je da im malo pomognemo, da im ukažemo neki pravi sportski put, i mislim da Šamot, grad Aranđelovac kao rukometni centar ne mora da brine. Pred vama utakmica sa Obilićem, koji je uvek neugodan protivnik, a zatim u sredu Crvena zvezda.
Mnogo nam je lakše sad. Znači, da je, hvala Bogu, rezultati su takvi kakvi smo, odradili smo veliki posao dole. Ekipa Obilića, odlična ekipa, trenutno treća na tabeli, iskusni igrači, to je sada bukvalno pola Partizana i Zvezde iz onih boljih, nekih lepših rukometnih vremena, svi su u Obiliću, ekipa koja 10 godina zajedno igra. Biće teško, ali se ja uzdam u taj naš neku dobru formu, psihološki motiv i mislim da igračima Obilića nije toliko bitna utakmica. Mislim da nije toliko bitna, tako da ako mi izađemo sa pravim stavom, kao zadnje dve utakmice, da ćemo rešiti tu utakmicu. Ne znam da me trener Jedoksi čuje, ali mislim da će biti lakše rešeno u našu korist, bar se nadam. Tako da uz pomoć ranđeločke publike, koja kao i uvek zna rukomet, koja je ispunio ovu halu, bude osmi igrač nama, nadam se, novim bodovima, koji izlazimo sa tih neki već 15 bodova, nadam se, posle Mirna Luka, Lagano, a što da ne, da pojurimo i play-off.